Možda budemo imali sreće pa nas pogodi komet i vrati na dan prvi. Ja sam odbio vidjeti pojedince među vama koji su u stanju ubiti. Kad vidim ljude u svakodnevnom životu, ja ne mogu ni izgovoriti da pripadam istoj vrsti jadnih, glupih i sebičnih ljudi. Ne! Evoluirao sam stepenicu iznad. Nismo mi bolesni, dragi profesor. Naturally born.